Evo, moja mala sobica u hotelu. Kofer je prepun. Ima bračni krevet. Sve ručno rađeno kao duborez. Ne znam koliko možda se to vidi. Ima moj prtljag i moj ranac. I ovdje ću biti. Oni se A drijani. dobro, znači možda ubaciš. Da, sečem, sad sam i to bato naučila. Svakako. Ajde, Sad. poslije ćemo i da ti... Da pošaljem ova dva paketa što imam. I mogu da vam kažem da sam obišla nekoliko prodavnica, nađem možda kutiju cipela. Niti imaju da kupim kutiju, niti mogu da nađem. I našla sam u kineskoj nekoj radnji da kupim kutiju. Znači, su lepe ružice, ovo Biljuvica sve obrala. Hotel Vir, soba 204. Idem da se prvo istuširam pa da vam ispričam o story time. Ću biti nekoliko dana, pa posle idem dalje. Idem da se prvo istuširam pa da vam ispričam moj mali story time. Kod mene. Na brzaka sam se istuširala i odsela sam u Velikoj Plani, ako da me vidite, u Velikoj Plani. I sada idem, tražim zubara ili zubarku, sad ćemo da vidimo šta ima i ne znam od koliko sati radi. Sad ćemo pogledati šta i kako. Zubarka radi od 8 ujutru, tako da imam sat vremena, moram da vidim da kupim pastu za zube, nisam ponela. Kaže mi žena, idi levo, pravo, do tamo, do prodavnice Vlada. Kažem, ženo, ja ne znam, ovde ništa, nisam bila 15 godina. Znači, neverovatno, istinito, sve je prazno, sve je... ne znam šta vam kažem. Ništa nisam propustila svih 15 godina što nisam bila ovde u Velikoj Plani. Ali dobro, kako bi došla malo i ovde. Ali mi je baš teško. Ovo sve što vidim nekako mi je teško. Ali dobro. Idem da završim svoje obaveze i idem dalje. Biću ovde samo 2 do 3 dana i idem dalje. Čekaju me moji neki poznanici koji jedva čekam danas da stignu na ručak. Tako da eto, novosti koliko hoćete. Pozdrav, dragi moji, evo da započnem jedan vlog, pošto nisam ga započela iz Beča, započinjem ga odavde iz Velike Plane. Posle 15 godina ponovo sam u Velikoj Plani i sada pravim vlog odavde. Tako da, izvolite, pridružite mi se u nekoliko dana boravka u Velikoj Plani. Idem do prodavnice, da kupim što mi treba potrepštine, pa ćemo posle dalje. Verovatno listini to zadnjih dana samo ime Vlada se mota oko mene. Znači, evo i Vlada prodavnica. Jao, kakve haljine. Vlada treba da odradi snimke. Vlada treba ovo, Vlada treba ono. Sve treba. E, da mi je neko rekao da će kiša biti u Beču, još nisam ponela takvu garderobu, nemam čak ni kišobrana, nemam ni pelerine, nemam ništa, ništa, ništa. Prvom prilikom kad se vratim za Beč kupujem onu kao kesu pelerinu da ne bi pokislo, mada idem brzo do zubarke da vidim da li ima termina, da li može da se napravi neki termin, nešto brzo, brzo, brzo. I idem da jedem nešto i posle toga vidjet ću ili ću da odspavam ili idem dalje, pošto čekam novinara Vuka Stanića, tako da ćemo biti verovatno
kasnije ili na ručku ili na večer, vidjet ćemo kako će vreme biti, šta ćemo napraviti program. I trebam da se sretnem sa još nekim ljudima, da još neke ljude moje ispoštujem i onako sve jedno za drugo. Tako da je vlog iz Velike Plane nakon 15 godina kada sam poslednji put bila ovdje. Znači, prosto je vreme proletelo. Stala sam i gledam, zgrade se smanjile, sve se smanjilo. Prazno, slabo ljudi. Vidim da ima lepi haljine, pa vidjet ćemo. Iskreno da vam kažem, živamo i Beč još uvek. Imam i sreću. I sreću. U kakijom je žuto, na žuto je otišlo. Vidi kako je Maj. Koliko imaš, Tanja? 14. Ajo. Nema svetla, svi u mraku, Bato, snimamo se malo. Čekaj, samo te nema. Bata mi je, obuči se, Bato, neka svi vide da se moj Bata, da nide go. Bato, snimamo se, Bato, za YouTube. A, super. Tanja, pritura Tanja, pare, Bato. Evo me. Još sam u Velikoj Plani. Idem da pošaljem još pakete što trebam za moje ljude. Naspavala sam se, ustala sam u 7 i sada u 8. Istuširala, oprala kosu i kažem, hajde ljubice, u nove obaveze koje moraš da rešavaš. Tako da idem da nađem ovdje u Velikoj Plani poštu. Osoblje u mom hotelu je tako ljubazno. Znači, sina smo se baš malo zadržali. Je bio Vuk Stanić i moj brat Snaha. Tako da smo sedeli, pričali, večerali, baš smo se lepo proveli. Onako je bilo prava naturel atmosfera, gdje smo svi ono familijarni, svi ono, ne znam, ljudi koji baš obožavam. Imate na mom Facebooku da vidite moga brata koja je moja desna ruka i naravno našu privatnu sekretaricu koja radi sve ono što ja ne mogu da stignem i završava sve i tako to. Tako da idem da obradujem još moje moderatore, njihove supruge i neke još ljude koji su nešto potražili da im se pošalje. Tako da idemo da to još rešimo u pošti i posle toga idem da vidim što još da kupim. Kupujem pošto sam vidio ovdje lepe haljine i tako to. Zašto? Ja sam ispred hotela opet, znači, dojurila, bila do pijace, kupila nešto, spakovala, odnela, donela, prosto nevjerovatno. Ja sam u jednoj maloj ulici ovdje. Jako je prijatno, ljudi, kako su prijatni.
vi nemate potrebe da podignete glas, da se naljutite na nekoga. Niko vas ništa ne tera. Dan je predugačak ovde. Znači, prosto da ne verujete. Negde sam negde oko 12 sati. Ja sam već jedno dva puta do tri puta bila u gradu. I sad idem ponovo u centar da prošetam malo za sebe. Spremila sam još za nekih 7-8 ljudi što treba da ih ispoštujem. Sve sam napunila, sve sam sredila, još mi je ostalo nešto za neke saradnike što trebam da to rešim. I onda sam gotova, mogu lepo da se spakujem, da uživam u ovom lepom danu. Nadam se da će da mi bude veče jako lepo. Tako da ću da polako sve to sređujem i Bože zdravlje, sutra ujutru u 9:15 imam autobus iz Velike Plane za Beč. Kako da se vraćam? Dva dana ću biti ovde. Danas popodne trebam da regulišem ovo sa hotelom, pošto nisam buhovala, jednostavno sam došla i uzela hotel. Niko nije znao da sam došla. Svi su bili iznenađeni, svi sam bila onako u šoku, ali dobro je. Mini vlog. Malo Velike Plane. Nekih 7-7 godina nisam bila ovde. O, vidi košulje. To sam videla na internetu. Ajmo da pogledamo šta ima. Ovde je tajna večer u hotelu. Lepo izgleda. Sve je doborez. Stigla sam u hotel. Kupila sam 4 haljine. Sve sam ih probala, znači predobre su. Vidjet ćete u nekim novim vlogovima koji budem snimala kada budem negde išla. Tako da moja soba 204. Ko ne zna gde spavam u sobu 204. Noću sam zaboravila da zaključam vrata. Znači, zaboravila sam da zaključam vrata. Spavala sa otvorenim vratima. Mislim, ja to u Beču radim često, ali imam ona vrata što se zatvaraju. Ovdje se zatvaraju ovako, samo na bravo. I ja ih zaboravila. Sobu više ne smijem da vam snimam, zato što je soba u haosu. Stigli su mi materijali. Kofere sam ispraznila. Gledajte koliko je ovo dobro urađeno. Vrata sve predobro. Mnogo mi se sviđa, hotel nije veliki. Miran. Kupovala sam haljine. To mi je bilo najbitnije isto posle svega ovoga. Znači, posle dogovora sa novinarima i sa svime time što mi je trebalo, tako da je ono odlično. Posle novinara i kupovanje haljina mi je bilo jako bitno, tako da sam i to završila, ispoštovala sve moje ljude i sada mogu da odahnem. Bila sam par minuta u sobi, samo da ostavim, idem da to da regulišem sa sobom, šta trebam da platim, šta je ostalo da jedem malo jagode, pošto sam tako umorna. I idem još malo da prošetam po gradu i vraćam se nazad da se istuširam, da legnem. I da vidim šta ću ovdje, sad dva popodne imam vremena, kao, ali hoću da prošetam ranije, neću da idem po mraku napolje. Danas za ručak, jutro za doručak, u stvari sam jela dve jabuke. Sad je negde oko tri popodne. Jela sam nekih 700-800 grama jagoda. I idem još jednom do centra u zdravu hranu, treba mi neke sitnice da kupim. Da vidim šta mogu da nađem. Tako da danas mi je onako baš okupiran dan, ali mi je bilo najvažnije da sredim sve oko pošte i tih stvari koje sam morala da ispoštujem te moje ljude, jer nema smisla. Tako da idem još u zdravu hranu. Verovatno ću vam to sve snimati u Austriji, zato što ne mogu da se okrenem u sobi, znači pun mi je krevet, puna mi je ova druga strana što se tiče kofera, malo je mesto. Kad sam kofer raširila, puna sam, a i donela sam materijale, pa sam to gledala da ubacim sve u drugu polovinu od kofera kada budem vadila sve to da može lakše da rešim te stvari i da ne vučem dve torbe, što je moguće, mada imam jednu kao ručni prtljak, pošto imam med koji nosim sa sobom, tako da ću vidjeti šta ću da uradim. Sam rekla, kaže mi brat juče, ne drži telefon u ruci, ne snimaj se, ne prelazi pešački prelaz sa telefonom, ovde je kažnjivo. Valjda na svakom pešačkom prelazu da imam za invalide, da li je moguće da ovoliko invalide imam u Srbiji. I gledam da sad na pešačkom prelazu idu dva momka sa one strane, negde je kao moj sin, i sad je
stopirao se auti i crveno je za njih, a za nas treba da bude zeleno. Oni mi kažu, nema zelenoga, ne radi. Kad je zeleno, ne radi. Ja kažem, bar hvala da ne dobijem za to kaznu. Stvarno nemam pojma. Idem do zdrave hrane, da pogledam šta mi treba. I da kupim još nešto da jedem, možda. Jer nisam gladna, a znam da ću da ogladnim. Ali hvala Bogu, do pola 11, pola 12 radi u hotelu kuhinja, tako da mogu nešto da nađem da jedem. Preživeću, ali definitivno, kako sam prošle godine u 1. aprila bila u Petrovcu na Mlavi, stvarno sam namučila se sa hranom, sad ovdje malo mi je bolje. Kako su lepe ružice. Gaču gavrani. Ove naočare su mi ovdje jake. Ne mogu da ih nosim. Kada iskinem, onda žmirim. Ludilo. Idem još do jedne zdrave hrane. U jednu sam našla svašta nešto. Nakupovala. Znači sve što, što ne mogu sama da proizvedem, ali dobro. Proizvodit ćemo mi još nešto. Tako da idem u zdravu hranu da još nešto pokupujem. Vidjet ću mu što ima uopšte. Malo je to ono problem. To što sam upravo. Mislim da nisam baš dobro uradila. Sad ću da vidim djeca. Velika plana. Velika plana. Velika plana. Evo mene, završih u zdravoj hrani. Skoro pa ništa nisam našla. Morat ću se da ne naručim od ovih ljudi koji proizvode direktno. Jel drugačije ne može. Ništa nisam jela. Već sam, ne znam, negdje je popodne. Svašta sam nakupovala. Idem da sve to prepakujem, da to sve završim. Da bi sutra mogla samo da zaklopim kofer i da znam što imam. Ili možda, da, još šminku, nešto što imam. Tako potrepštine za mene. Kada je to to što mi treba za ujutru. Sve to ubacujem i idem. Lutalice na svakom ćošku, tako leže, sve su mirne, pitome. Niko ništa ne radi. Tako leži, sedi, čuči. Ono, nikoga ne diraju. Baš je onako čudno što uopšte nikoga ne diraju, ne laju. Nisu agresivni uopšte. Tako to. Ja sam otprilike sve završila za danas. Nemam ništa posebno što bi mi trebalo. Idem da se pakujem. Evo mene ovako lijepo natečenu. 6-7 ujutru. 6 i nešto, 7 skoro. Spremam se iz hotela Velika Plana. Moram da ih izreklamiram da su ekstra ljubazni. Znači, odsela sam u Velikoj Plani. Kao što sam vam rekla. I mogu vam kažem da sam se jako dobro provela. Osoblje, ljudi, konobari, ti koji su, ne znam, čistačice koje rade ovdje. Mogu da vam kažem da sam totalno prezadovoljna. Gazda ovog hotela radi neke dubore sa, znači, ljudima. Ja sam malo nadečena, nisam spavala. Kako je to dobro, imam odlične ikone. Koje mi se baš onako svidjela, ali nisam se vidjela sa njime, ne znam ni da li je bio tu. Dobila sam visit kartu da se javim. Neke predobde stvari što ima, što radi. Ja se evo pakujem da krenem. I završavam turneju, nadam se da sam sve ispoštovala koliko sam mogla za 2 dana. Samo sam 2 dana gostovala u Srbiji, što je to jako malo. I mnogo da vam kažem da je dan toliko dugačak, da spavam popodne, da stignem sve, da prosto ja ne mogu da vam objasnim. Da li verovato što nisam kući, u hotelskoj sam sobi, da li šta, nemam pojma. Idem da uzmem još olovku da iscrtam malo obrve. I usne, natečena sam, sad sam ustala da se počešljam.
i da siđem dole, nešto treba da uzmem, nešto za piće, pošto imam samo vodu, uzela bi nešto još dodatno. I da kupim kikiriki, pošto sam pojela ništa, nisam jela jabuku neku, znači i to je to. Da krenem polako. Mogu da vam kažem da sam pola srećna, pola nesrećna. Sve nisam nesrećna, znam da će da se mnoge stvari ponovo izdešavaju, ali nekako sve to se brzo izdešavalo, neplanski. Ja sam krenula, niko nije znao da sam krenula za Srbiju, prosto je bilo onako, wow. Malo su bili ljuti, malo su bili iznenađeni, ali sve je prošlo u najboljem redu, ipak mnogo vole svi. Oni bi najviše volili kad bi mogli da se naljute na mene. I da mi kao, što tako, što ovako. Ali, ne mogu da se naljute. Jer detoks može samo da se voli. Malo dodam ovdje. Danas, kada krenem za Beč, imam još jedno stajanje bi trebalo da uradim u Novom Sadu. Da završim neku kratku minutažu, nešto za moje ove proizvode što radim, da ostavim nekim ljudima. Prosto ne znam kako ću da uspijem, ili idem običnim autobusom i nemam pojma da li ću to uspjeti da odradim ili ne. Spremila sam sve, sad sam upakovala i vidjet ćemo. Kupila sam dosta čajeva. Radim detoks kad se vratim nazad. Kupila sam 4 haljine. Ne znam kako ću sve da izvedem. Rasa. Evo, moja šminka je to. Šminka je gotova, još kosu da sredim. Kad sam krenula iz Beča, što ništa nisam snimala, slikala. Se malo počešljam. Kosu sad ovo jutro neću da perem, prala sam i juče ujutru, znači nema potrebe. Nisam je prala sa mojim šamponom, nego običnim gelastim. Za sad je dobro, stoji dobro. Tako da, eto. To je to. Završavamo sa time. Idem da se vidim kad će taksi da mi dođe. Da me odveze, da ne bi išla na stanicu. Da vučem ovaj kofer, torbu, manju torbu imam. Tako da imam svašta nešto. Sam ponovno dosta materijale koje mi trebaju. Tako da sam opremljena. Pa vam se javim malo kasnije. Ovako, soba 204, hotel Vir, gde sam odsela ovdje u Velikoj Plani. I evo, idem samo do prodavnice kratko da uzmem nešto i krećem. Idem još do prodavnice Vlada, kažem Vlada, se nešto mota. I daje mi jabuke. Ne znam, uče su bile jagode, ali nešto mi nisu baš legle. I da vidim što mogu da ponesem uz put da jedem. I hoću nešto da uzim oko za piće, nemam pojma šta ima. Imam vode. I ne znam šta bi još nešto uzela. Jela sam kikiriki. Kikiriki bi da mogla da ponesem da jedem. I pravac Beč. Već vam kažem, lepo, ali ne znam šta bi još uvijek radila ovde. Meni treba moj mir. Moje to nešto što ja imam u svojoj kući, a hotel i ovo sve. Tako. Hotel Vir, sve preporuke za njega. Ko nije gledao, ko nije video. Znači, ekstra ljubaznost, čistoća. Nemate stres, nemate uznemiravanje. Nema niko da vam kaže bilo šta, znači stvarno potpuno super, plus imate dole restoran, možete da jedete, niste gladni, ne morate da razmišljate nešto kupujete ili bilo šta, pošto ja kad odem negde na odmor ne kupujem ništa, jel, koja haljina, tako da se sviđa.